Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Danas, u današnjem klipu ćemo pričati o nekim zanimljivostima vezane za računare. Zašto sam došao na ideju da snimam ovaj klip? Pa, svi svakodnevno koristimo računare i svi smo vezani za računare, tako da bilo bi korisno da znamo čisto neke činjenice koje su vezane za računare iz, malo iz istorije, malo iz današnjih doba. Pa sam ja zato i došao na ideju da snimam ovaj klip. Pa, evo da počnemo. Prvi računar koji je uopšte napravljen ikad jeste napravljen 1936. godine i zvao se Z1 i bio jako velikih dimenzija kao jedna učionica u školi, na primer. Ali nije imao neke hardverske mogućnosti, na primer ovaj današnji računar je bukvalno svemirski brod za taj tada napravljen. I to ovaj koji mi imamo kod kuće, ne oni koji imaju CERN-u ili gde već. Bio je jako velike dimenzija, teško je bilo se napravi, jako je bilo skupo da se napravi, tako da nisu mogli ljudi, obični ljudi, obični korisnici da ga posjeduju. I zatim, posle toga je prvi prenosivi računar nastao 1981. godine i zvao se Osborne. Koštao je $1,795, čini mi se. I softver za taj računar je bio $1,500. U početku prodavao se masovno, to je samo ljudi koji su imali novac da ga kupe, kasnije, pošto je tada napravljen, prvi put napravljen PC za svakog korisnika i mogli su ljudi da ga priušte za neki novac. I šta je isto, šta je još jako zanimljivo, na primjer, HP računar je napravljen u garaži 1939. godine, a 1964. godine je napravljen prvi miš i prvi miš je napravljen od drveta. Bilo je jako čudan, nije kao današnji miš, ali je završavao posao. Šta je još jako zanimljivo, na primjer, svi koji koristimo računare, svi mi vidimo neki ovakav, gde samo mi kuckamo, nešto radimo, ali niko, da li se neko od vas zapitao šta se dešava u pozadini? Sam naš računar i taj prvi koji je bio napravljen radi sa nulama i jedinicama, to jest koristi nule jedinice kao, kao sredstvo da nešto memoriše, da nešto upamti, da nešto odradi, jer računar je glupa mašina. To jest ako mu vi ne zadate tačnu instrukciju šta on poslije nečeg treba da odradi, on neće znati šta da odradi i njegov jezik, znači taj mašinski jezik naše računara jesu te nule jedinice uz pomoću kojih on prevodi svaku instrukciju koju vi njemu zadate. To je isto jako jedna zanimljiva stvar koju verujem da većina vas ne zna. Naprimjer, još jedna zanimljivost jeste da je 2005. Ovo gde vi sad gledate, znači YouTube, je 2005. registrovan je domen 2005. A danas ima preko 80 miliona pregleda dnevno, znači nebitno kojih, svi ti kanala, sve to što se nalazi na YouTube, svi ti klipova, znači preko 80 miliona pregleda dnevno. Naprimjer, još jedna jako zanimljiva stvar jeste da je, naprimjer, radiju trebalo 38 godina da dostigne 50 miliona korisnika, televiziji je bilo potrebno 13 godina da dostigne 50 miliona korisnika, dok je internetu bilo potrebno samo 4 godine da dostigne 50 miliona korisnika, što morate priznati da je jako, jako brže u odnosu na televiziju i na radio. To je bilo neke zanimljivosti vezane za računare, nadam se da vam se svidio klip, ako vam se svidio molim vas lajkujte, šerujte, subscribeujte da bi bilo još ovakvih klipova. Pozdrav! Kaži, snimam klip. Snimam klip. Ne znam, za 10-15 minuta. Ajde. Možemo da... Prekaj mi, pustim ponovno da ubijem osu mamu ili bebu kuću. Ja vidim te pač samo.
Oh. Ej, jesam. Prekini, pusti ponovno. Što me da stavim?